Bilo je par puta ljudi onako, pa šta si ti Srbin ili Hrvat, ja ne znam da odgovorim. To ti je ona fora zašto se muva vraća na isto mesto kad je oteraš. Zato što je memorija dve sekunde. I ona se vrati ko vidi ovde, nisam bila baš super, sad ću da malo sletim. Nisam ti ja nešto odušenjen, ni s jednim tim narodom, ekstra. A pa ni Srbima, evo, sam sam Srbin, nisam ja odušenjen. Mi smo ovde ustaše, a kad odemo u Hrvatsku, mi smo četnici. Zašto su preko noći ljudi u ljudima nisu gledali te svoje prijatelje, poznanike, nego su se gledali samo kroz ono što si ti? Ne možeš ti neke riječi ni izgovoriti, pa ne možeš. Svi bi rado bacili kamen, a niko ne bi sagledao koliko je moj grijeh u svemu tome. To ti je sistem vremena. Tužan, jadan i žalostan.